Palja sam ga, samo ga drži. Nemoj ovo pristati, ako ovo pristati, ne kupi. Nemoj to pristati. Ko je da ne upri... Ovo, ovo, pare su bre. Čekaj, čekaj, još jedno, čekaj, ne diraj to. Ovo će dobro izgleda na fejsu. Stara, slaj, slaj. Slaj na kodu, slaj. Uvijek zavljaj. Dobro je. Dobro je.